Njega ti bosansku mater, kako si ime? Pa da ti dam jedno drvo, ti mater, popuši jedan evo. Pa kada sam male, pa prijatelj, mater, nešto takvega. Ne tako ti. Pa jebot, majk Božju, ja sam imao veći prst od kurca pa sam prst mogao odrezati, jeboti, bog nazi. Da imam veći kurac od prsta. On će bi imao centimetar manjšega, bi bio pička. Ja. Te si ga vrit išao? Nisam rit išao, samo sam mjerio. Mjerio si ti. Jesi bre, totalno tebe. Ti da si imao kurac manji za centimetar bio pizda cijela. Tele bosansko ti. A nije čudo si osamac. Kaj res se res, pička, nimate. Zini još jednu jebati, pas mater. Čuješ, lako te generalno pregledam, to viš, ne? Pa se ne baši spet. Kaj? No pa, pusti isto. Veđer, ja sad sam plaćao. Ko si plaćao? Pa veš koliko sam dao, 100 euro, zaj. Do? Jo. O ti? Niš mi na zaj nisi dao pizdatima. Snimaj to, 200 euro je bilo. Snimaj to 200 euro. 200 euro je bilo, snimaj. Pa ti naredim generalko cijelo. Mam to orodje vso. Malo kod tebe. Nema rodim, to nemaš ni za zube popravljati djevojka. Materna pederska. Šta zove un jebote, ovako im ja huska idla. To ti je već pucao. Pričati, da se sve uzme ono po centimetar, kaj si kurac krajšao si, jeboti boga. Pa ti mater, kad ne viši firmu? Ko je firma? Kuda piši? Ovan je otak. Kak je to kratko, ne vidiš niti firme, niti jebote. Ja sam imao nekad kurac jebo pisala Bosna i Hercegovina, sad na to ne možeš niti Bosnu napisat jebote. Ti imaš tako brezanega, ne? Na takemu sad samo lako piše Bosna, a ja sam nekad ga imao Bosna i Hercegovina pisala, bedaj. Te to važno, sam imao pisala Bosna i Hercegovina, evo. Sad samo piše Bosna gore ostalo. Evo, vi ste, vrej. Musi ga bere, pa Za novoletnje okrasek, ga lako manj. Picko. Nije šanse, imam noćnu. Novoletnu noćnu imam. Kad iši? Tak se boš pusto? Kura iši, ti ga mesa, kura, pa niš ni. Tamo otvori glavu da vidim. Pečici možeš pisati. Fleše, klope. Kaki flash, ni to flasha. Lebučo. Kakaj čeka, nema prasica. Kada Milan išao domu, brez glavi. To ti zobem na nekaj spominjajo. Kada mu je fotor šao brez glavi. Vetru ruku, ne? Ička nadane, kaj ja zgrim delat, ha? Ne treba nas tebe bok ti, daj, konca mi mati. Daj, tu bio. Samo kako te lako ješ ti od fotora glavu, pizdo masin. Stari ti šao brez glavi domu. Jesi pravo, Da, sjedi malo još. Popij kavu, Ja čas. Ti je fotor šao. Fotor otišao bez glave, a? Bolan! To je bilo dobro.